Ejo, YouTubeovci, Gljivar ovde. Hteo sam da napravim ovako neku foru gde spikam, kao pričam neku priču, snimim, pa onda napravim animaciju baš kao zvoganje. Ma, jebo zvoganje, kur je to što pravi, realno mi puca kurac. Ali ne kontam što je masa, nemam pojma zašto, skapirala da je na srpskoj YouTube sceni fali užasno animiranih loših viceva, pa su svi masovno postali animatori retardiranih viceva. Ajde, onaj Gliša je okej fazon jer mu je lik stalno navaren pa može da se smeje imbecilnim forama. Ali mislim jebeno kad neko uradi vic animaciju na ovaj način. Jel znaš vico belom moji? Ne. Ide mujo i upadne u kreč. Onda krene evolucija idiotizma. Sub za sub, pogledajte moj kanal ako hoćete kvalitetnih animacija XD. Uglavnom, bedne animacije i užasno ti glup vic, jebote, ko ti ispričo vic. Mrš!